Kažite mi kako izdržavate ovo? Pa, kako moramo. Svi kažu kako moraju, neki se žale da ima mnogo prašine, ima, da idu sporo radovi. Nemojte mene, ja živim na Krupačkom putu. Dobro, ali ovi uslovi... Ali tu kad prođem nije baš prijatno. Nije prijatno, tako. Ali izdržat ćemo, ima maske, pa može da stavimo i maske. A može i gas maske. Pa može, može. Ali... Kako, zamislite da živite ovde u ovim dvorištima? Šta? Ništa, moram. Ja se mirim sa sudbinom. Sudbinom? Da, hvala.